prekinite sa ometanjem javnog saobraćaja, bit ćemo primorani od potrebu sredstva prirode. Ovaj to je sramota ljudi. Sklonila se žena. Ovaj sramota. Idem i ja s njim, idem i ja s njim. Radila je djevojka, ću ti pa okupili. Idem i ja. Zašto mene? Ali što, zašto mene? Ali zašto mene? Evo, sad hapse još dvoje. Uzme mi beli ranac iz tamo. Tamo, one. Domovine! Fašiste! Zašto hapsite ženu? Kažete, Olivera! Ja sam remetiločki faktor! Kažite, zašto hapsite? Olivera, kažite mi šta želite, Olivera. Kažite, remetiločki faktor! Remetiločki... Do pobede! Do pobede! Strašno sram vas bilo! Jel imate majke i babe kući? Ili ste popadali?